Izvolite. Prostorem. Ti se ne sekiraj, da li jedna ili dve. Ne, ja samo kažem, nije poenta kako... Kada padneš, kako brzo ustaneš. Završio mi Ivicu. Ja ću samo ovako da kažem. Ajde. Meni je jeftino i vrlo jadno kada hvališ neke ljude i daješ im dva somića, a nisi bio ironičan. Pusti prema kome, mene, dao, kome sam dao dva mene somića? Koju si bio ironičan i ja tebe znam kad, kako dišeš, tako da kod možeš to, tu priču tvoju možeš nekom drugom. Da. Samo kad govorim da mi je vrlo jeftino i jadno da pričaš o ljudima, daješ dva somića koje ljudi gotiviš. A kome? Reci konkretno ko. Evo ti Patanje. A još mi je jeftinije. Tipa Tanja. Još mi je jeftinija osobina kada kupuješ mir, kada spuštaš lopte, kad se kao da se pripremaš da se za penziju. Za Boga, ti si tu da uzmeš keš, a mi smo budaletine koje će skakat ovdje i komentarica. I on taj kvalitet igrača manipulator da može da manipuliše neki. Da se ne smijavaš i da sa strane komentarice da smo ovakvi. Pa to da li će ja kući za dve nedelje, nećete vi da kažete. Nemoj sekirati mi. Kad ti je čovjek koji ti je jebao, neću da spominjem koga, opsovao, nema šta ti nije rekao i tako dalje. Njemu daš tri soma, a ne daš onom koji je stvarno dobar sa tobom bio, bez ikad ikakvog konflikta. To mi je najjeftinije moguće. Ja znam što to puno govori o tebi. Ostalo su rekli svi. Jasno mi je kome si kako dao i šta. Kome? Znaš ti dobro. Jel ima još neko za reč? Devena. Dragi moji gledalci, Janjuš je najjeftiniji manipulator na planeti Zemlji. Njegova manipulacija košta 3 eura. U stvari, mnogo manje. Hoćeš da nisi ti nešto da kažeš, Zlato? Večeras. A večeras ću tek da nastavim, da krenem, da te rešetam i da kažem u kome šta misliš i o kome šta pričaš. Devena, izvoli ti pa ću Sanja. Da se sazna napokon šta pričaš ovim ljudima. Za tebe govori da si kurmetina, kurava, da si bolesnica, da si... Da, šta je uradio? Ne znam, se, više, ne znam šta ti je više rekao. Yes. Da ti 300 mića. Yes. Tu se kupuje mir sa mnom zato što ima velike koristi od mene. Zna on kako nećemo o tome na televiziji da pričamo. Želim da se zahvalim na srednjem budžetu i da kažem svima da vrlo dobro znam kako Janjuš ima mišljenje o mene. Ja. A ti stvarno misliš da je to kad ti dođe kaže joj dobiti se ovo? Ej, ti jesi zajedno. Ja se izvinjavam, mogu li samo neku jednu stvar da kažem? Nevena, jako loše mišljenje imam o tebi. Znam. Nažalost, veruj mi. Baš, nemoj da se ljutiš, stvarno, ali veruj mi da je tako. Izvoli, Sanja. Ja ću samo Sanja, ako može. Nisam očekivala, naravno, veliki budžet. Stvarno nisam, majke mi su da ću srednji. Uvredila bi se da si mi dao mali, opasno, ne bismo govorili. Izvređila bi ta najstrašnija što bi rekao Mića. I ne smatram iskreno da si mi dao samo zbog čišćenja, jer znam u kakvim smo odnosima. Tako da, da li, pa dobro, ti Mićo možda misliš što god hoćeš. Da li su Mića i Mihić u pravu kada kažu što ne na? Tu si ne prekrišto ne na, da čišćenje možda savršen sa gospodine. Da li su u pravu kada kažu da ti nemaš najbolje mišljenje od 90% kuće? Da, jesu. Da li za neke ljude koji si ovdje sad nešto lepo pričao, možda dao neke srednje budžete, imaš katastrofalno mišljenje? Da, imaš. Da li si lago ovdje? Da, jesi. Da li smo svi mi manipulatori? Da jesmo. Pa idi danas na podle budžeta, onda da jesi. Idino za kad drugi budu stavi na tvoj mesto, pa kad Milan dođe uveče, pa kad kaže svaka ti čast na podle budžeta, ovo je bilo najiskrenije, e taj može da se javi ovde i da kaže Janjuševiću sram te bilo. Do tada, Mihić koji je delio budžet, samo što se Dalili nije izvinjavao, stoji ovako, evo ovako, i Dalili daje 2000 dinara i kaže, ja imam prelepo jedno pa to je i on radio s ljudima. Ja sam reality igrač tada bio 2 meseca. Vi ste ovdje 10 godina. S kojim ljudima? Sa kojim ljudima sam mi rekao imam prelepo mišljenje? A kome sam rekao imam prelepo mišljenje? I gospodin Mića koji je isto tako davao srednje budžete. Ja pamtim ljudima koji su te najstrašnije vređali. Koji su te najstrašnije vređali. A sada kao imaš nešto kao da zameriš. Tako da, kada ti, Miću, budeš bio pravičan i pravedan, onda možda neko što tamo. Davao si srednji budžet čovjeka koji te najstrašnije vređao. Idi malo Gedori, idi Gedori. Idi Gedori, idi popuši mu kurac. Aj, hvala na uvredama, ja te nisam uvredila nijednom. Idi popuši mu kitu. Ne bi stvarno svoje mišljenje rekao. Ne! Pa šta kažeš, brani, platio te, bre!
Ali ja to rešavam van crnog stola, lepotice. Ja sam to rešavala prošle godine, 10 meseci. Sad sam zajanjušem, super. Sandra, šta je lupa? Ona mi miliste, Mirko, što i on. Ide mi odgovara ovo. Pa isti ste. Naravno da jesmo. Isto. Ja sam imali plavu i lažu. Isti već sam ljubavi. Sve sam. A pravdemo od vas ne stojim ovde i ne govorim. Ja sam iskrena. Vjeruj je u mene. Ajde, molim. Ja nisam dupla kao ti. Ja jesam. Ma ja sam najgora. Ali ja se ne prodajem razum od vas koji stojite ovde kao. Ja sam iskrena. Ljudi mene vole. 150 kamera. Ne, ja sam i sve najbolje i sve najgore. Pa vidi, ti si dupla. I sve najgore i sve najbolje. Ja sam zlona. Ne prodajem se za ne prodajem se. Nije će ljudi meni vjerovat. Irma, moram da pušim. Ako ćeš da pušiš, dođi kod mene. Puši, neće. Puši, Januše, super si. I love you. Hvala ti. Izvolite, Sanja. O licemjerstvu. Sanja. Ko će se stišati? Slučajno. Slučajno. Molim vas, vođa, pokažite bar neki autoritet. Pa kada, on je autoritet. On nije mogao nikom da bude...